Svi. Da mi prokomentarišete ovaj napad od gledalaca, a uvažavam svačije naravno mišljenje, na Stojanović. Stojanović je otrčao da proslavi pobedu zato što je Jarničak tamo napadan i svaki dan mu se sprema smena, srećan što je pobedio derbi, u euforiji odleteo, ne zato da ni podaštava Vuka Rašovića, izuzetno jednog trenera koji je više nego fer i korektan kao što je Vuk Rašović i besprekornog ponašanja čovek. Ja bi se zaletao, ja bi onako zato klizeći u tunel. Od sreće. On je samo zato što je napadan i pritiskan. Čovek je zbog toga poleteo u nebo, a ne zato da uvredi Rašovića. I od toga je napravljena lažna spin priča. Pa posle su sedeli zajedno na konferenciji za štampu i videli ste odnos. Ste primetili neku igru, nije komentarisu? Nijedan tekst o igri? Ne, zabranili zvezdanom treneru da poleti od sreće, što dobio derbi, zostaje 4 boda i napadaju ga svaki dan da će ga smeniti. Ja bi skočio u severnu tribinu od sreće, ne znam, mislim, uletao bi u tunel od sreće, onako, kako sad proslavljao, nego onako po trbuške, mislim, da sam na njegovom mestu. Ne znam što napadaju čoveka, pa naravno da je bio euforičan, pobedio večernji derbi. To iz tog teksta inače je napad. Napad je bio dvoslojan. Prvo je bila ta stvar da se nije pozdravio s Rašovićem. To je naručen tekst tom Branku Cvetojeviću preko jednog prljavka urednika sportske rubrike Novosti, Cige Sekulića, i da bude srećan da ja ne dođem u te Novosti, da ga pitam šta radi tamo, Ciga Sekulić. A znamo se jako dugo. To je jedan naručen tekst. Ja znam od koga iz Zvezde je naručen. Od onih u Zvezdi koji nisu bili srećni što je Stojanović pobedio, što su mu već namenili smenu. A nije jasno ko može da bude nesrećan što Zvezda pobedila? Pa oni što hoće da se oni pitaju u klubu i da oni postavljaju trenere i tako dalje. Ako to zaista postoji, to je... Pa su našli način da ga posle 1-0 protiv Partizana oteraju zato što nije stao da se pozdravi jer je žurio na aerodrom i zato što je bacio se od sreće među vas na severu, a to nije pružio ruku Vuku Rašoviću u tom trenutku, u tom sekundu, u toj stotinki sekunde. Po onome kako jedan i drugi se prikazuju, po meni su to veliki sportski džentlmeni. I govorimo i o Stojanoviću, a govorim i o Vuku Rašoviću. Ne vidim razloga da... A nisam čuo da se Vuk Rašović pobunio zbog toga. Ne, to su oni u ime Rašovića. Pa da, mislim, to je...